Ćao svima. Dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite po naslovu videa, odlučili smo kao da sednemo i da malo pričamo sa vama, to jest sa kamerom. Ja zapravo mislim da nikad nismo ovo radili, zato što nikad nismo snimali kao neki tematski video. Da? Pa nismo. Tako da evo, ovo je prvi put da sedimo i da pričamo sa kamerom. Ne znam da li prepoznajete ovo mesto, ali ovo mesto je ono iz prvog nedeljnog vloga. Video se zove gdje mi prvi put rekla me voli ili tako nešto, jel da? Da. Tako da to je ovo mesto, snimit ćemo malo kasnije pogled i to, ali ja mislim se svi sećate, imate, ono se nije prevrnuo. Inače, Leo je tu sa nama i moramo malo da ga gledamo. Malo nam sunce ide u oči, ali ovo je bukvalno najbolji mogući ono, položaj kamere da se snimamo. Želimo svima da vam se zahvalimo na podršci, ne samo vezano za ovu situaciju što nam se desila, nego podršci koju nam pružate od početka snimanja, na svim idejama koje nam dajete za snimanje vlogova, videa i ostalog. Stvarno smo vam zahvalni i zbog vas ćemo se truditi da budemo što redovniji. Uglavnom, šta sam želeo još da kažem, da 30.000 ljudi, uskoro 30.000 ljudi, hvala na tipa 400 subscribera do 30.000, nije puno, ali je meni to skoro dovoljno, naravno, želim više i želim što više ljudi da nas prati, ali sam toliko zahvalan na tih 30.000, zato što sam pre ovoga već jednom i snimao za YouTube i nisam uspio da skupim ni 1.000 ljudi, tako da je 30.000 ljudi dovoljno, dovoljno u tom nekom smislu, jer vas 30.000 nas prati i nas podržava. Tako da nekako naša zahvalnost ka vama je ogromna i možda najbitnija stvar koju smo htjeli da vam kažemo je da ćemo se potruditi, ali sada najozbiljnije, da damo sve od sebe za vas, za ovaj YouTube i za taj TikTok, iz razloga što imat ću više vremena ja, jer pre ja mislim sebi bio glavni razlog zašto mi nismo snimali, zato što sam radio takav posao gdje sam radio bukvalno ono 10 do 12 sati. A i nismo ovo sve shvatali toliko ozbiljno. Da. I nismo se toliko posvećivali svemu jer nam nekako nije nam bio prioritet YouTube, nego su nam bili prioritet poslovi. Ok, ja nisam radila, ali videk. A sad nekako želimo da nam YouTube bude posao, da nam bude prioritet i da od toga jednog dana možemo stvarno da živimo. Tako da lajkujte ovaj video i subscribeujte se svuda, ne moramo ništa da radimo nego snimamo za YouTube. Šta sam još htio da kažem, da, uglavnom ja sam bio taj razlog zašto se nije snimalo, zato što sam uglavnom ja bio taj koji je umoran, ja sam bio taj koji nije bio raspoložen i ja sam bio taj koji svaki put kad se dogovorimo, uglavnom ja sam bio taj razlog koji kada se dogovorimo da snimamo, ja sam bio taj koji je pokvario to skoro svaki put. Pa nije, a i u proteklih eto 7 mjeseci dok sam ja bila trudna, mi nismo snimali zbog mene, a mi snimamo godinu dana za YouTube, znači nekako većinu vremena nismo mogli da snimamo zbog mojih mučnina, zbog cijele te situacije, kao i posle toga zbog mog oporavka. I nekako stvarno ćemo se potruditi da izbacujemo barem 2 videa nedeljno. Iako bi voljeli da nam pišete što više ideja, što više tematskih videa koje bi mogli da snimimo, jer hoćemo da se potrudimo da nedeljni vlog izlazi jednom nedeljno i da pored toga izlazi barem još jedan, ako ne i 2 videa. To bi bilo idealno. Tako da imate na neki način našu reč da ćemo se vama i cijelom YouTube i svim tim stvarima posvetiti mnogo više. I voljeli bi stvarno da znamo šta vas to zanima. Jer, šta vi želite. Da, jer u posljednje vrijeme nam se publika proširila i stvarno nas zanima šta je to što vi želite da gledate i šta bi vi voljeli da mi snimamo. Upravo jer će to tako i nama biti mnogo lakše, kao i vama mnogo zanimljivije. Upravo to. Imamo u planu neke stvari, imamo u planu velike stvari, samo treba vreme za to. Tako da, eto, to je to na neki način što smo htjeli da vam kažemo. Inače, ja ne znam da li smo mi njega snimali samo u onom jednom videu. Ovo je Leo, on je pomeranac špic i svi pitate za njega, nećemo praviti pet tag zato što ne znam, ja ne vidim kao neki smisao u tom kontentu, tako da zove se Leo, ima 5 mjeseci. Nema još. Nema. 4 mjeseca i par dana. Da. I stvarno je divan pas. S obzirom da Videk ne voli male. Ja sam se baš zaljubio ovog i ovaj onaj pas kog bi stvarno imao.
šta ti je bog? I to je jedna mala obaveza koja još uvijek nije ostala sama kod kuće. I ako nikog nema kod kuće, mi ga vodimo sa nama svuda. I kao dve budale tražimo kafić koji dozvoljava kerove ili nešto tako. Jer bukvalno svuda ide sa nama. Kad su moji kod kuće, oni ga čuvaju. Htio sam reći, znam da smo rekli da nećemo snimiti pet tag za njega, ali ako želite njegov Instagram, napišite komentare. Ale, hoćemo ti napraviti Instagram. Ja, on je veoma fotogeničan, jer stvarno voli da pozira i odmah digne uši kad god vidi kameru. Da, i voli ovako da sedi, kao da je, čekaj, šta se sad glupiraš? Sad mu se sviđa napad. Evo ovako sedi, uvek ovako sedi. I ovako jako je miran. Da, ko čovjek. I znam da ste uvijek pitali za posao koji radim, ja nikad nisam rekao koji posao radim, niti ću sada reći koji posao radim, ali radim posao od 8 sati i radno vrijeme mi je odlično. Radim od 7 do 3 i ne radim vikendom, što mi je jako bitno da bi se posvetio nekim drugim stvarima koje ja planiram i koje nas dvoje planiramo. A, u principu, ono, nije teško taj posao kao oni prošli, jako mi je bitno to kraće radno vrijeme. Zato što kad radim do 3 imam bukvalno ceo dan, ali kad radim do 5 nemam ceo dan zato što ja kad dođem kući ja moram se istuširam, moram da jedem. Posebno kada je zima gde mrak pada dosta ranije, a i taj posao prethodni je bio dosta fizički težak. Ovo neće biti, ovo će biti onako laganini, tako da moćemo da se fokusiramo na neke druge stvari mnogo više. Jako mi sunce izbija oči. I meni. Verujem da na snimku ličim na nekog Gargamela, mrguda. Šta bi još htio da kažem? Nađi. U principu to je to. I onako, hvala vam puno na svemu, zato što za mene ovo na neki način ispunjenje nekako dečačkog sna. Jer ja pričao sam vjerojatno već o tome, kao što sam rekao i malo pre. Snimao sam za YouTube, ovo mi je treći pokušaj da budem YouTuber, prvi put sam uspio da skupim 50 ljudi koji me prate, drugi put 700 ljudi i evo ovaj put je skoro 30.000, tako da ovo meni stvarno onako... Tako da hvala vam puno. Viđat ćete nas mnogo više, tako da vi koji nas ne volite, morat ćete malo da nas zavolite i da uživate u nama. Tako da eto, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se. Tako je, zabrajte nas na TikToku i na Instagramu. Imamo razdvojene različite profile, pošto smo primali samo jedan, možete nas zapratiti na pojedinačnim profilima, možete i na tom zajedničkom. Tako da, eto, vidjet ćete nas češće, a mi vas ljubimo i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!